U nekim selima u Srbiji do danas se zadržao običaj da deca u oči 14. maja, praznika posveđenog svetom proroku Jeremiji, obilaze seoske kuće, prave buku i pevanjem pesama teraju zmije i druge gmizavce daleko od kuće koju obilaze. Vojin, Vaso i Matija večera su održali tradiciju u Kamenici kod Kraljeva, gde je nekada bilo puno više deca. Dečaci su obilazili kuće, čiji domaćini su im u znak zahvalnosti što su oterali zmije, kako se veruje da ne dosađuju tokom leta, poklanjali slatkiše i novac. Thank you.